škole dobrodošli. Ove nedelje proslavljamo 60. maratona Vladimca Tošić i predstavnik Narodne biblioteke Pirot Bojana Mitić. Zadnjih nekoliko godina, a tu mislim i na infrastrukturne radove i opremanje škole, ali mislim i na neke saradnje sa partnerskim školama i na neke druge aktivnosti. Smo otvorili neke kockice i pre dve godine radimo samo u jednoj, odnosno u prvoj smeni. Opremili smo nove kabinete za obuku savremenom tehnikom i nameštajem, nove kabinete za obuku u birovu, odnosno za obuku u virtualnom preduzeću i dobre iskustva za rad dole. Opremili smo sve kabinete projektorima, odnosno monitorima, televizorima, računarima. U svakom kabinetu znači postoji internet koji je trenutno najbrži u gradu. Nemamo samo mi takvički kancelariji. Mnogo toga, malo pre sam pomenuo Tigar Tires, mnogo toga zahvaljujući gradskoj upravi Pirot i pre svega zahvaljujući njima.